Sam projekat predviđa formiranje kancelarije za zaštitu potrošača koji će koristiti evropske iskustva iz ove oblasti. Da će se tim kancelarijama za zaštitu potrošača mogućnost da unaprede svoj položaj i poboljšaju prava potrošača koje postoje na evropskom nivou. Takođe će se koristiti i iskustva nosioca ovog projekta, Bugarske nacionalne asocijacije aktivni potrošači. Kao što sam rekao, zaštita prava potrošača će se obavljati preko specijalno zato formiranih potrošačkih centara. Jedan od potrošačkih centara koji je predviđen projektom će biti osnovan i u Pirotu. Pored kancelarije zaštite potrošača u Nišu i u Leskovcu koje su već formirane. Znači, sedište kancelarije zaštite potrošača će biti u Pirotu i u Ženju Pirkos. Trg Pirotskih oslobodilaca bez broja je naša adresa, broj telefona 310 901. Svi potrošači koji imaju neki problem koji nastane iz trgovine, iz prekogranične trgovine, mogu znači nama slobodno da se jave, da dođu, da kažu gde je nastao problem. Mi smo tu da njih posavetujemo na koji način mogu da ostvare svoje pravo. Stupit ćemo, ukoliko je to u našoj mogućnosti, sa prodavcem i pokušat ćemo da neko prevaziđemo problem. Takođe mogu da nas javljaju i bugarski državljani koji kupe robu koja je srpskog porekla, odnosno na teritoriji naše zemlje. Što se tiče nas, mi ćemo se truditi da u svakom slučaju zaobiđemo komplikovane postupke koje mogu da nastanu u ovom slučaju, znači u trgovini, a to se odnosi na inspekcijski postupak i na sudski postupak. Znači, krajnji i nezaobilazni deo je taj inspekcijski ili sudski postupak koji je suviše komplikovan i skup. I ukoliko može da se dogovorima, pregovorima, medijaciju, znači, reši, mi ćemo to, znači, raditi i pokušavati da izađemo u susret potrošačima.